Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić predsedovao je sednicom Saveta za nacionalnu bezbednost, nakon čega se oglasio na Instagramu. Sa članovima Saveta za nacionalnu bezbednost razmenio sam informacije o bezbednostnoj situaciji u Srbiji, a razgovarali smo i o aktualnim dešavanjima kako u našoj zemlji, tako i u svetu. U ovim složenim i nelakim geopolitičkim previranjima daćemo sve od sebe da sačuvamo sigurnost i bezbednost naših građana i naše Srbije, napisao je Vučić na Instagram nalogu.